O volontiranju govorimo i u nastavku. Koliko to lep i human posao svedoči i mnogo naših mladih ljudi koji su se odlučili na taj korak. Takođe, oni koji su išli na stručne prakse u inostranstvu znaju koliko im je to znanje i iskustva donelo, ali i dobrog druženja i puno prijatelja. Zašto treba postati volonter i upustiti se u takav vid posla? Reći će nam danas potpredsednica marketinga AISEK-a Nena Čujić, kao i Vanja Todorović koja je učestvovala u jednoj od praksi. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala. Hajde da krenemo odmah od konkretnog primjera. Vanja, gde si bila i koliko je to iskustvo bilo značajno? Pa ovako, bila sam u Sankt Petersburgu u Rusiji 2013. godine. Odlučila sam se na taj korak volontiranja iz prostog razloga što sam htjela nešto da promenim i ne nečim drugim da se bavim, ne samo da budem student i svako jutro da idem na fakultet, učim i negde da se na sve to svede moji dani. Otišla sam u Rusiju na 2,5 meseca, 2 meseca zapravo, i bila sam sa ljudima iz 40 zemalja iz cijelog sveta. Znači, pokrili smo sve od Perua do Japana i negde najlepše iskustvo koje sam ikada imala u životu. Radili smo na umetničkim radionicama i kroz njih podučavali decu u Rusiji engleskim jezikom i našim tradicionalnim kulturama iz cijelog sveta. Stekla sam prijatelja bukvalno, kao što sam već rekla, pokrili smo onako cijelu planetu i konstantno smo u kontaktu, stalno se viđemo. I pored svih tih prijatelja i kontakata koje mi je to volontiranje donelo, isto tako sam ja stekla iskustvo i shvatila šta sve želim, šta ne želim. Kasnije se učlanila u AISEK organizaciju i sve što mi je kasnije donelo i poslove. Ali samo to iskustvo kada vi izađete iz one komfora i vidite šta sve svet nudi i šta sve postoji, a mi smo negde začaureni. To je najveća poruka koju imam za bilo kakvu vrstu volontiranja. Samo zakoračite i dalje samo se otvaraju mogućnosti koje samo uzimate. Divnu si poruku poslala sada mladim ljudima. Neno, trenutno su AISEK-u u toku konkursi. Koliko konkursa postoji i za šta sve? Jeste, pa trenutno su u fokusu globalni volonter i globalni preduzetnik prakse. Globalni volonter jeste da studenti mogu da odu i da volontiraju u inostranstvu, odnosno da rade na društveno odgovornim poslovima i da naravno, kao što i Vanja rekla, stvore bolju zajednicu za sve nas. I globalni preduzetnik gde mogu da idu i da rade i da steknu svoju stručnu praksu, rade u start-upovima i manjim preduzećima u inostranstvu. I to je jedno intenzivno iskustvo iz razloga što traje od 6 do 8 nedelja, ne oduzima puno vremena, a oni će proći kroz čitav taj proces kako jedno preduzeće radi, kroz sve sektore, tako je, od prodaje, marketinga, finansija i jednog dana kada se vrate ovde sa te prakse mogu da pokrenu i neki sobstveni biznis i to upravo jeste cilj upravo tih naših praksi. To je ono što želim da pomenem i što je vrlo bitno, da AISEK pruža podršku mladim ljudima. Jeste. U celom tom procesu i apliciranja za prakse i odlaska na prakse, AISEK je tu uz sve naše članove i ljude koji žele da odu na praksu, tako da šta god i gde god oni žele da odu, AISEK je uvek tu i da ih podrži i sve te logističke stvari da sredi za njih. Vanja, kako si došla na ideju da se prijaviš? Pa, u razgovoru sa nekim ljudima koji su već bili članovi AISEK-a i koji su volontirali, meni je najveći problem predstavljao problem, izazov, gde ja da idem i kako da idem, nemam dobar prosek. I kada sam jedan dan sela sa prijateljem i rekao mi je, pa što ne ideš na AISEK praksu, ne treba ti prosek, ne treba mi prosek. Tog trenutka sam, kao možeš što god želiš da radiš i gde god hoćeš, uslovno rečeno gde god, Nena će to bolje da objasni, ali samo možeš da ideš. Tog trenutka sam znala da ja hoću, samo da mi ne trebaju neki veliki uslovi. Potrebno je bilo osnovno znanje engleskog, želje i motivacije. Ništa više. Sve dalje se opet, kao što sam rekla, samo otvaralo. Tako da, samo onda kada sam čula za mogućnosti, znala sam da nešto treba da se desi. Da, zaista, potpuno inspirišuća tvoja priča. Neno, koji su uslovi kada govorimo o prijavi, za koje su prakse studenti najzainteresovaniji? Koliko se uopšte studenata javlja? Pa u suštini svakodnevno imamo određeni broj studenta koji želi da ide na praksu, što mi je stvarno veoma drago. Što se tiče samih uslova, kao što je Vanja napomenula, osnovno znanje engleskog jezika i da imaju manje od 30 godina. Znači i to je jedini, uslov? Da. To nisi pomenula. Uslovi za sve naše prakse. A što se tiče zemalja, stvarno svuda studenti žele da ide od Mađarske, Holandije, Brazila, takođe Austrija, Grčka, Nemačka. Znači, bukvalno
što bi se rekla, na svim delovima sveta su, tako da to mi isto veoma drago. Devojke, hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa i što ste nam eto malo radosti i veselja unele u ovaj studio. Vanja, zaista divnu priču si nam donela, Neno, hvala puno na informacijama. Hvala vama.